volim. Volim da vidim oko mene nasmejana lica, da vidim jato srećnih, zaljubljenih ptica. Volim da gledam u ovo vedro nebo, volim kad se molim za nešto meni sveto. Volim ulicom sam da šetam, baš me briga da li će neko da me gleda. Volim duboko da udahnem vazduh iz ulice moje, da gledam kako se menjaju njene slike i boje. Volim kada me sunce zracima greje, volim kad se neko sa mnom smeje. Kada žele sa mnom drugi da pričaju, da podele dan, noć, da mi verni ostanu. Volim u kafanu često da odem, da sa veselim i dobrim ljudima tamo budem. Volim da popijem kao niko, zatim zapalim cigaru i ne razmišljam šta će neki o meni da sude. Volim da potrošim novce koje imam, volim da usrećim i udovoljim svima. Volim parče hleba sa drugima da delim, jer volim kad volim srcem celim. Volim kad sam srećan, zbog sebe i zbog drugih. Kada se sa osmehom jutrom budim, volim da mi ceo dan bude lep, da uživa i peva ceo svet. Volim gitare moje da sviram, da komponujem i pišem nove pesme. Volim da živim u ritmu muzike, jer tada mogu da ostvarim moje želje i snove. Volim da imam neku koja mi se sviđa ili makar da je gledam s vremena na vreme. Ma volim kada imam neku ljubav i kada mogu da joj kažem volim samo tebe i nijedno drugo. Volim vedro na sve da gledam, volim drugima lepog da dam, kada mogu nekome da promenim dan, kada pored sebe imam nekog ko mi je drag. Volim najviše svoju majku, oca svog i brata jedinog. Bez njih ne bih mogao da zamislim ovaj život moj. Volim da sam uz njih, da o njima brinem, sa lepog neba zvezde da im skinem. Volim kuću i dvorište gde odrastao sam, volim i topli dom u kome živim sad. Ptice u dvorištu koje jutro mi cvrkuću, lišće kako mi šapuće dok lagani vetrovi duvaju. Volim da gledam lepo i dobro oko sebe, da osetim srce kako u grudima mi kuca. Volim svakom novom danu da se radujem i divim, dokle god traje. Voleću ovaj život da živim.